Ovo legalno ima toliko muka. Kupila sam 10 kila bure. Aj! Oco, drago mi što vlogaš, moram nešto da se ispovedim. Ja sam gledan i malo tužan. Malo sam? Malo. Ja gledam klip, ti nisi sretan zato što ti ne želiš da budeš sretan. 48 minuta traje. Ovaj ću naći odgovor kako budem sretan. Znaš ti neki life hacks? Idemo jedan burek. Aj, uzmem jedan burek od Trpkovića, masan, nakon da te boli, boli mozak koliko je masan. Znam, no šamarina. Burek je speedrun za sreću. Znači, toliko si, kako se kaže, namazana, toliko nešto se dešava. Ništa ne dešava. Dakle, doneseš nekog kira, što znači, niješ donaj burek, milion posto. Doneš burek, brat, idem u Trpković pekaru. Znam da je nešto i da ti plan ne ide po planu. Može jogurt? Jedan jogurt. Jedan jogurt. Ajde, čao. Ne mogu da pogodim šta, znači ne znam šta je. Aj, gledaj što, kako će sretna, nešto se dešava, brat. Nešto se dešava, gledaj, evo kada će se... Ljudi, samo sam htjela da snimim video sad dok je Dario u WC-u. Sad je noć i meni je pala jedna užasna ideja na pamet. Idem sutra, kupim laksativ. Dario, izvini. Ja sam najgora osoba na svijetu što ti ovo radim, ali toliko žena se smijem. Znači, izvini, stvarno izvini, ali tako će biti smiješno. Ricinu sam u ulje. Da, frik! Ovo legalno ima toliko burek. Ovo sve burek. Oh my. Jedan burek za poneti. Oh my god! Kupila sam 10 kila bureka. Aj! I još smo dobili poklon. Kiflice sa džemom smo dobili i dobili smo cijelo pakovanje ovih. Maravica. Dobar dan, dobar dan. Daćete mi 5 tepsija. Molim? 5 tepsija? Zato si čekala. Znači, oko ljudi, 5 tepsija, šta će tebi 5 tepsija, jesi ti sigurno? 7350, tako nešto. Život oko nisam potrošila bureka, za nas dvoje sami. Za nas dvoje pa sami. Pa ne možemo pojesti dva bureka. Znaš ti si rekao da te burek čini srećem, ja kupim puno bureka, onda će biti puno srećem. Ti se nisi, probaj dve. Pa su vruće. Ide. Ajmo kuće. Ne, ajmo sad jedan, ajmo sad jedan. Trpuje se, ali je brut, ali je masno. Reo! Neko iz Raja došao. Pa znači, ono meni naplaćuje, tipa, jako, i dva jogurta. Masno. Daj gute jogurta, molite. Mreću. Ola ga cuglaš, brad, poplas cijel jogurt. Imaš svoje. Kada ne pijem zamašćen jogurt, ja volim da igram igrice. Baš zato bi se zahvalio našem sponzoru ovog videa, World of Tanks. World of Tanks je vrhunska besplatna igra sa epskim bitkama tankova. Na raspolaganju imate mnoštvo tankova, preko 550. Realistične, masivne bitke, predivne mape i ono što je meni bitno jeste da je istorijski korektno. Nekorektno, tačno. Znači, kako u istoriji, tako u igrici. Kupite svoju ekipu, ja planiram da nagovorim Luku, on je Epic Gamer da igra sa mnom. I onda ćemo zajedno da uništimo protivnike. Igra je potpuno besplatna. Podržite mene i Gocu, skinite World of Tanks putem našeg linka u opisu ovog videa i dobijate ogroman paket. Britanski premium tank Excelsior. Ste čuli za njega? 250.000 kredita. 7 dana premium accounta, 3 premium zastrašujuća tanka koje možete koristiti čak za 10 borbi. Moram naglasiti da promo paket važi samo za one koje se registruju prvi put. Hvala World of Tanks što su sponzorisali ovaj video. Gledaj se ovaj prilaz.
Oh my god. Jedno, hlad nikad nije jeo burek. Prvo lako di. Znaš koliko su vreme? Bukvalno imat ću pekotine. A su masni, brate mi. Nije masni. Znači ja bukvalno hvatam za ove dele koji nisu masni. Jer ako pitnem za mast, gubim prst. Ali ima još? Tek sam završio jednu kesu, sad idem na drugu. Šok sam se ispekao, brate. Ja sam rekao, oni su izvadili predavnom iz tepsije tu zadnju tepsiju. Aj, jao, brate. Ništa strašno, ostavim se. Jedan jogurt, ovo je skupa tri jogurta. Kupila sam dva, ali sam jedan popila. Ne, raspakovat ćemo ih sve, samo malo da se olabim. Samo malo, znaš koliko je, znaš... Znači, jesu mi crvene ruke pogledali. Ole kog su mi crvene ruke. Aj, joj, bre. Imao sam ovako neki trip sigurno, kao klinac. Sad ću kupit. 10 kg bureka. Stvarno nisi mogla manje jole. Ali nisi dobro stanje, ajde ponovo, ponovo. Još jedan. Ček, ček, stani, ajde. Može, može. Muka mi. Muka. Muka mi, bre. Pa, pi vode i jogurt, znači. Vrući jogurt, bre. Nije mi dobro, bre. Stani, treba mi statičan kadar. Kaj nije kada znamo smo kadru. Ja moram nešto kažem. Ovo je sada prazno i bilo je jogurt. Stvarno. Kuneti se svoj život, znači ovo sad prošli put sam zeznula. Bilo je oko jogurta, Dara! Zato meni muka, brat. Masno, znači evo vidi. Ti nije bilo masno jogurt? Ti da kažem masno vrući jogurt, brate. Znači, pola flašice je bilo ovom. Sve sam sipala. Ti mi stavao, pij jogurt, pij jogurt. Sad ja neću moći jaz burek uopšte. Ja ću se rad cijel dan u mejci šore. Aj, moram ti reći da me lagu. Nas bi, znači ne znam kako da ti objasnim da je... Znaš kako ima čudan miris. Au, da. I sam mi si popio sam! Oh my god, i to što sam snimala kao kako ti piješ jogurt i stao snimam jogurt i stao i ovdje vrat snimam. Polo ništa si mi dan. Uvijek kako je moj sretan dan. Sad će biti moj sretan. Šta ćemo s ovim burecima, pa ja ne možem ići da jedem. Ne možem ići danas u teretanu. Ne možem ići u teretanu. Možem ići u teretanu. Šta je u teretanu, da se sra u teretanu. Šta je ovo? Evo već moram ići. Ne, tako sam bio sretan. To je moj najgori dan u životu. Znači to, ne, ja sam u šoku, brate. Ja ne mogu da verujem. To nije dobro. Kad si prvi gutlje uzeo tamo u kolima, brate, nije bilo dobro. WC je zaključan, neće sreći da je ključ. A što tebe je ključ? Učinu hodinu se. Ovo se gunut bilo gde. Pa da.
Ajde da treniram. Biću fin. Ja cisat u hodinu, mene vole dupe. Ovo je najbolji dan u mom životu, bre. Nikad bolji dan u životu nisam imala. Nije to što sam sipala ricinusovo ulje, nego što sam mi kupila burek. Da, to je još bolje. I sipala ulje da ga ne mogu jesti. To je još bolje, brate. A što miš da je urma? Što miš da ošte da je u hodniku? Što A zašto si bila u WC-u, izašla si i rekla si ona neke učite? Tamo u... Iza tebe. Iza, tamo u toj kuti. Lažeš me. Pa da ti viš da ja to stvarno ovoga dohvatim? Uraz! Ti ne znaš šta znači ricinu su uri. Ma ne znam, nisam nikad pio. Pa čuo bi se ključ raditi da ispadne. A Dare, možeš biti u bilo čemu tamo, u bilo kom džepu. Ja ću se evo te, preture sve slobodno. Sam mi leti. Stani. Evo ti ključ. Di je bio? Sto. Zvarno, nije ti dobro, stvarno. Idem ti ja po soka nekog. Ovo treba bude najljepši dan, bre. Ovo treba bude najljepši dan, koca. Upravo, gledajte sve što ja neću jesti. Znači, ja poziram za svoju propast, brate. Hoće se ubije, jo? Niće čujice, namjerno. Izdržat ću 12 sati za njegovicu. Hoćeš da idemo onda u teretanu? Možemo ići da hoćeš. Ajmo. Znači... Uuuu! Aj joj, sad kad sam se stisao! Aj joj! Gotovo je. Ne, srušio sam sve. Aj, molim te, reci mi da je ovo fake, da se ja tripujem. Molim te, reci mi da je fake. Ne želim priču. Ja se čuvam neki zvuk. Se čuvam kako je eksplodirala. Znači, boli mi stomak. Halo? E, brate, jel imaš možda puno ljudi koji su gladni da ih poznaješ? Puno ljudi koji su gladni. Jedna otiša je kupila 10 kila bureka, a bukvalno. Znaš, ajde pojedem ja koliko mogu i ostalo ću podelim nekom društvu, znaš, idem kolima i na koga najđem podelit ću, znaš. To je bio plan, znaš. I mislim da idemo i kod tebe i kod neke drugarice Jovan i tamo u starom BG-u. I god sam i otkada mi sipala laksativ u jogurt. Onda se prosereš. Znam, smešno. I sa fore. Ne, smijem da izađem iz stana. Ne, ja mu da vozim kolima, da se usrem u kolima, razumeš? Bro, ali te je deznula. Odradila me za 3 života. Nego ja sad ne znam da stojim 10 kila bureka na stolu, ne znam šta da radim. Dobar burek, naš jaka je dobar, odličan. Još se nini oladio. Da li ti imaš neku familiju, svima podijeli burek. Tamo ne znam ko tebe u zgradi, koga poznaješ, da li možeš nekom da daš burek. Da se ne baci, žao mi da bacim, brate, burek. Ajde, ja ću za par minuta. Aj. A Dare, lego je krenut ko bolesnik. I čeka. Znači, ovo će biti gore od kurva, ne brate. Šta si odlučio? Evo, uspio sam da se izorganizujem. Može, tamo da se ne ova djeca krenu da pakujem u kese. Da se ljubatiš na mene. Ne ljutim sam tebe, goca. Nego samo smišljam šta će ti uradim nazad. E, ćao djeca. Ajdeš da vidiš, Citroen hladi, izgleda čudno. Znaš već. Dobrodošlo u novi kviz. U žurbi sam, tako da imaš samo jedno pitanje u kvizu koje se zove da li je goca funny ili zla? Ajoj, ajde. Odeo mi na burek i sa goca kao meni iznenadi, kupi 10 kila bureka. I ja kao, wow, to divno, stvarja sam san iz detinjstva. I brate mili, slušaj ovo, riba mi stavi ricinusovo ulje u jogurt. Ja pojedem jedan burek, popijem jogurt i proserem se. Ceo dan ću ići u WC. Da je to funny ili zlo? Pure evil, brate. Brate, sa burekom, ajde nešto drugo. You're evil, brate! Čas! Plan da vidiš i ti. Može nositi i njih. Ja mislim da su topli još uvek. Jesu, topli su. Jer šta misliš, da li je ovo što sam ja uradila zlo ili je funny? Pa vidi kako je prošlo. Njemu je loše, a
ovako je za kontent. Smešno. Za... Nismo bacili hranu, pa sam sretan. Jedno zlo, jedno smešno. Računamo prosek. Ko vas ugaš tamo? Hlad! E, odlično. Imamo dva čoveka da nam pomognu. Ćao ljudi, e snijemo neki klip, treba nam pomoć. Jako kratko. Smešno ili zlo? Sijem bureko, konj, pijem jogurt. Najsretniji čovjek ikada. I u jogurtu ricinusovo ulje. Ricinusovo laksativ za sranje. I ja sad serem ceo dan. Da li je to smešno ili zlo? Smešno je. Znači nije zlo, a? Ja mislim da je zlo, da. Mislim da je najveće zlo. Bole, nije mi dobro. Odemo na burek i goca da bi bila dobra verenica. Ona meni iznenadi, ona upali kameru i u jogurtu je bilo ricinusovo ulje. Da li je to evil ili funny? Znači funny. Funny je, ne! Brate, ona tebi ovo radila kad ste bili klinci, ja nemam da verujem. Znači odakle njoj ovakva ideja, brate. Ne, pojma, brate, ja ne znam, druže. Odjednom, druže. I ti si šokirana. Očigledna je većina za to da je smiješno, samo izgleda jec stao do mene. Odlučili smo da je funny. Pišite vi u komentarima da li je ovo zlo ili smiješno. Svi će napisati da je smiješno. Ali ja kad tebi budem odradio, svi će napisati da je zlo. Ja se izvinjam, može neko meni da objasni moj život? Ja sam bio zaspao od umora, on trenira mi sve nešto, nisam spao, svi neće baš najbolje. Goce kupila ledomat. Ledomat. A? Nice. Stvarno si kupila ovaj domat. Stvarno. Ja sam u šoku, bret. Ti voliš led? Obožavam led. Što mi on ranije nismo kupili? Ne znam, zašto zauzmio puno mesta, nema više kuhinja. Ne, kome ništa. Vidim, ja jedu paštetu. Ja moram tebi nešto da kažem, goći. Kaži. Tvoj prank je failo. Ne, kakaj ti se? Ne idem se u vec. Pa ti si, brato, neki težak si čovjek. Trebao sam ti stavim tijelo, ono. Moje tijelo je prejako. Pola bočice, to je dovoljno za bika. Ja sam izdržao. Možda ćete večeras uhvatiti. Neće. Sad je 10. 5 sati je prošlo. Ništa. Ne uništim ništa. 3.15. Da, trebam još nešto da kažem. Proradilo je. Au, god, spati ćeš za ovo. Znači, ovo je. Znači, spati ćeš za ovo, znači. Ili jedan prank, znači nisi svesna, znači ovo je, znači šta ću da ti radi, znači nemaš pojma, brate. Znači 2 sata, pokušavam da spavam i samo odlazim u WC. A ću ti vratiti ovo, znači ne zvao se ja Dario Kessigi. Nemaš pojma da kada sam ja prankove radio, dakle prankove nisam htio da radim jer je bilo previše. Hvala ljudi na gledanju i hvala World of Tanks što smo sponzorisali ovaj video. Nemojte zaboraviti da iskoristite link u opisu klipa s kojim dobijate paket, samim tim podržavate naš kanal, igrice naravno besplatna i brutalna. Gejmujte ljudi, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao.